Imamo za tebe jedan šop pred sam kraj. Molim se, gasite televizor, treba da reklamiraš jedan proizvod. Okej. Nemoj da tamo neko šapuće ili neke pore, molim te. Evo, znači, ne, molim vas te. Kamera je tamo, proizvod je iza tebe. Idemo. Da li veruješ ovaj proizvod? Apsolutno. Da li koristiš ovaj proizvod? Svakodnevno. Gde kod kuće držiš ovaj proizvod? U kuhinji. Na što podsjeća ovaj proizvod? Na detinjstvo. Da li se ovom proizvodu više obraduju vakseri ili antivakseri? Svi. Gde bi koristila ovaj proizvod? Ovde. Koje su prednosti, a koje mane ovog proizvoda? Pa mane nema, prednosti su što si posle toga skroz veseo i kao drogiran. Kog oblika je ovaj proizvod? Okrugao. Šta je najbolja stvar kod ovog proizvoda? Što je večan. Okej. Šta misliš, šta je iza tebe? Ne znam. Šunka. A sve si pogodila. Znači, to je to. Imam, nećeš verovati, imam kod kuće globus i ako nisam globusar, da, imam. Ali ne mogu da nađem, ako bi neko mogo da mi pokloni... Ravni globus. Ravni globus. Posebno da se napravi. Ravnu zemlju. Ravnu zemlju. Ok, dogovoreno, hvala. E, ljudi, hvala vam. A ko je to fora s ravnom zemljom i... Pa evo... Pa ja sam rekla da ne verujem da je zemlja lopta. I mi ljudi veruju da je zemlja ravna ploča, da. Pa ima nas mnogo koji to misli. Pa dobro je rekla. Svako ima pravo na svoju dijagnozu. Pa dobro je rekla, što bi rekla Dara. Drugi ćemo se s Darom 25. rekao sam. Pa dobro je rekla, to ja ne znam, svaki drugi dan. Pa dobro je rekla. Pa dobro je rekla, pa dobro, šta? Svako ima pravo da veruje u što želi. Tako je. Jel ti veruješ u ravnu zemlju ili okruglu? Ja verujem Galileu. Galileu, tako je, dobro. Ja isto moram da kažem, ali šta bi ja moram, Andrejana, da vidim, je li ima nešto što bi te razuverilo? Samo za kraj, je li ima nešto što bi te razuverilo? Ima, razuverilo bi me kada bi nas pustili da sami istražujemo i kada bi nam konačno servirali pravu sliku iz svemira, a ne one animacije koje svake godine ili svakih 5 godina prave na novo i svaki put je Amerika malo veća, pa posle se to sve menja. Znači, to nisu prave slike globusa i eto, volela bi da imamo nekad neku i da nije fisheye efekat. Imaš dvije svetlosne godine i dodaš do sunca pod sunca da vidiš da je u stvari zemlja okruga. Gde, nemaš to, bo jedino da odemo u svemir. Da dobijemo ovdje. Nemamo ovdje. Ovo će čovjek smesiti. Bude ko Felix. Pa da. Lajka. Ok. Govorila. Ok.